Ja sam bio domaćin jednom izvesnom gospodinu Rohi, inače amazonskom šamanu, negde krajem prošle godine pre mog putovanja u arapski svet i Persijski zaliv, i on me na rastanku, kad sam ga vozio na aerodrom, na rastanku me zamolio da pročitam jedno pismo široj javnosti ove zemlje. Zamolio me to da pročitam, ja ću vas zamoliti da mi dozvolite da to pismo pročitam. Osim ako nije protiv naroda i države. Nije protiv naroda i protiv države, jedno veoma realno pismo. Mariću, to je šaman iz Amazonije. Tako je. Možda zažulja u par trenutaka i bude neprijatno, ali ja sam siguran, Mariću, da ćeš ti to izdržati kao čovjek, jer je ovde poenta o životu i o samom izvoru. Dakle, on kaže: dragi moji, prethodnih 30 godina na ovim prostorima preživjeli ste bezumne bratoubilačke ratove, izumiranje celokupne domaće privrede, Đeliće, Labuse, Šešelje, Dinkiće. Danas pak preživljavate neke Nebojše, Siniše, Male, braću, očeve, tetku, Šešelje. Čekaj, koja je opozicija te poslala? Mariću, vidi, nećemo razgovarati, sigurno neću ti govoriti na jednom pitanju koliko mi ne dozvoliš da završim ovo. Ono što tebi smeta, ostalo je možda 3-4 reda, onda prelazim na reke, na život i na sami život. Sve može. Dakle, danas što me prepustiš, preću da završim. Dakle, danas preživljavate neke Nebojše, Siniše, Male, braću, očeve, tetku, Šešelje, Dinkiće, republičke, gradske, lokalne, čaršijske, seoske, mesno-zajedničke, generacijske autsajdere i kabadahije koji vam kroje sudbine, društvo koje nije bilo ovoliko podeljeno još od partizana i četnika, ministre koji ne prave razliku između genitalija i udova, zapaljene kuće novinara, diskreditovanje i crtanje meta na čelu istinskih heroja poput Aleksandra Obradovića, profesora Sinanija. Međutim, velika većina će vas preživeti i to. A da li ćete preživeti i ovakve vode, vazduh, hranu, klimu, to nažalost ne mogu da garantujem. Na posljednjoj ceremoniji Ayahuaske napustio sam svoje telo i posmatrao planetu iz ptičije perspektive. Primetio sam da je taj predivni makroorganizam, jedini na kom pouzdano znamo da naša rasa može preživeti, zapatio strašnu, beskrupuloznu, surovu bolest koja se zove kapitalizam. Obolela ćelija, u zagradi čovek. Zadnjih godina ulazi u akutnu fazu napadajući na najsuroviji način sam izvor, vazduh, vodu, hranu, život.